A ne sa tako. E, tako. Donovan 12. Leipzig Halle Airport in my bed and the weights. Weights taste. Perfektno radi. Perfektno radi. Perfektno radi. Perfektno. Da nije baš, nije mi baš ovdje legla kako treba, ali radi odlično, znači ono radi, radi, nema veze, ostavit ću ovako tako, eto tako, da nije, ovaj bi trebalo malo, kasnije ću da slikam to kako je bilo, tako. Ali sad, da li je trebalo ovako? Ovako je možda to trebalo ovako. E, tako. Ma, lepše mi je bilo ovako, tako da vratit ću ovako, tako. Ovdje. Tako. Sad, nije mi baš tako leglo, ovako je bilo, tako. Pista svetla ispod mog, ovdje. Dobro je, samo moram paziti, nadam se ne pokida, malo je, malo je manje ovo. Ne može ovuda, nema gdje sem prođe ovuda, ali nema veze. Ovično je to i ovako. Tako je, dobro je to. Samo još sada se ispravljamo.